Zdravo, Ivane. Ćao, Jovana, kako si stresa? Dobrodošao u moju emisiju. Bolje te veče sa Jovanom Veljković. Baš je onako, kako ti kažem, neobično sedeti ovde. Mislila sam da će biti mnogo lakše, a malo mi je i frka ovaj, pa tako da potrudi se da budeš... To je subjektivno, nemoj da brineš ništa. Potrudi se ne da budeš... Ne možeš lošije od mene, tako da relax. Da, sigurno. Sve okej. Okay. Mi imamo Jutku koji je izašao iz zatvora brže nego što je otišao. Mi imamo zvaničnu organizovanu podršku ljudima koji su optuženi za seksualno uznemiravanje, podvođenje i prostituciju. Ne živi se samo od ekonomije, to predsednik mora da shvati. Nama sada ova studentarija koja igra neće gara da primi vakcinu, to su klinci iz 90-ih. Ne mogu shvatiti kako bilo koliko radi na nacionalnim frekvencijama uveče legne u krevet mirno da spava. Ja ću sigurno pronaći nekoga za koga mogu da glasam na svakim izborima, pronađem, zato što nemam taj emotivni odnos prema političarima na kome se insistira u Srbiji. Ja tradicionalno Uskrs provodim u Istri. Kako je Lola? Top. Moja jedina želja je da budemo u zemlji u kojoj možemo slobodno da razmišljamo i slobodno da govorimo. Možemo da vidimo čiji je tvrđi.